bi zapravo ono što je poenta nedelje mogućnosti ovde predstavili, a to je kako na najbolji način ili možda još i bolje nego što smo do sada iskoristiti potencijale koje nam naš status kandidata koji vodi pregovore 10 godina sa ozbiljnim iskustvom od više od 20 godina usklađivanja sa pravom Evropske unije i uz plan rasta, odnosno reformsku agendu, danas pruža Evropska unija za svakog od nas. Dakle, ne samo za državu, ne samo za centralnu vlast, ne čak ni za lokalne samouprave, već za svakoga od nas, uključujući tu, kako ćemo danas krenuti, od malih i srednjih preduzeća, pa do nevladinih organizacija na lokalnom nivou. E, to je poenta ovog našeg jednonedeljnog skupa, koji otvara onda veliki posao za sve nas.